Kao što sam najavila na samom početku emisije, danas ćemo razgovarati o aktivnostima preduzeća Komrad i meni je zaista drago što ću dobar dan poželeti u vaše i u svoje ime direktoru ovog preduzeća, gospodinu Zoranu Dimitrijeviću. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i pozdrav vašim gledaocima. Pretpostavljam da je od ranog jutra kod vas i u vašem preduzeću radno. Jeste, da. Svakog dana zna se radno vreme, nekad i preko radnog vremena, ali smo tu na usluzi našim korisnicima. Koja je to služba kreće prva? Prva kreće služba mehanizacije s iznošenjem smeća, radno vreme od 6 sati izjutra, tako da su oni već u 6:10 na terenu. Ono što je trenutno aktuelno, a tiče se svih nas, to je prolećno uređenje grada. Vi ste već počeli sa prvim aktivnostima i tokom ove nedelje se čistilo na više lokacija. Ovako, mi smo jedva čekali da zima prođe, tako i u firmi i možda ovako gledano ponaosob u domaćinstvima, možda je valjda svakome zima došla preko glave oko troškova energenata svega, ali eto, vidi se na kadrovima koje su vaše ekipe snimile ovih dana da smo počeli sa uređenjem grada, prilaznih puteva gradu. Za zelenilo možda mogu reći još da nije vreme sadnja biljaka kao što su to ruže ili neke cvetne zasadi, ali krojenje stabala, drvoreda u gradu je već uveliko krenulo posle nove godine, tako da se možda neke aktivnosti prepliću u zavisnosti od vremenskih uslova, jer sada ne možemo tačno proceniti da li će u februaru biti 15 stepena, bilo i 20 stepeni u februaru, i to nas je možda malo izmamilo da krenemo da radimo, ali ono što je nesporno jeste da je naša obaveza da nam grad bude čist uvek u svakom trenutku, da li je to period zime, da li je to period proleća, leta ili jeseni. Na svu sreću ove godine vidimo da nije bilo toliko rizle na našim gradskim ulicama, na prilaznim putevima regionalnog karaktera da, ali u gradskim ulicama nije bilo to rizle i to je jedna olakšavajuća okolnost da nam ulice ne budu tako posle zime zasute peskom ili rizlom. Ali bez obzira na to, mehanizacija, naši radnici iz sektora javne higijene su na terenu, eto malo pre smo rekli, rano izjutro od 6 sati pa do popodnevnih sati, da li je to 14, 12 ili 13 sati, oni su na terenu i rade po nekom našem programu koji je strogo definisan i znamo šta ćemo danas raditi, šta ćemo raditi u vreme vikenda, tako da se aktivnosti normalno odvijaju. Dakle, mi smo bili sa vama, kao što ste rekli, radilo se kod Amama, tamo se nešto krenulo što se tiče ozelenjavanja, a takođe se čistio i uredio prostor u ulici Ive Andrića u donjem delu grada i ono što je meni posebno interesantno, čistilo se i korito Vranjske reke. I imam utisak da svaki put razgovaramo o tom koritu Vranjske reke. Jeste, vi ste napomenuli tu nekoliko pozicija koje smo radili. Kod prostora zgrade Amama imali smo zahtev naših sugrađana da se taj prostor malo oplemeni, odnosno ozeleni, i mislim da je posađeno nekoliko stabala, 5 ili 6 stabala je rađeno u toku ove nedelje. Veliki problem, ono što nama u Komradu, ali ja sad ovde pričam u ime Komrada i ja sam ujedno i građanin ovog grada, ono što nam jako smeta to su prilazni putevi. Mi imamo prilaz grada u Vranju, odnosno ulazni put iz pravca Vranjske banje, to je ulica Marička koja je možda pre nekih 15-ak dana sređena, to su kanalete pored puta, one su bile strašno zapuštene, nesavesno ponašanje vozača, prolaznika, da se sav komunalni otpad ili ostaci hrane baci u kanal, to je prvo nedopustivo, sramno, i mi smo evo u nekoliko navrata od prošle godine sređivali taj putni pravac od Vranja prema Vranjskoj banji. Vaše ekipe su juče bile na terenu, imali smo akciju, to je prilazni put od sela Neradovca prema Vranju, i tu smo radili sa našim aktivistima, sa našim sredstvima mehanizacije i mogu vam reći da je u tom, da kažem, prostoru nekih 50 džakova komunalnog otpada sakupljeno i to je stvarno jedna ružna i loša slika za nekog prolaznika, za nekog nabavnika koji dođe u naš grad, i ako se mi hvalimo da je grad lep, da ima kulturno nasljeđe, da ima neku tradiciju, ali badava kada na prilazu grada nalazite smeće. I mislim, uporno se borimo i ja kažem da postupak sređivanja nije gotov, nije to sve apsolutno dovedeno u neki, da kažem, vrhunac te čistoće, ali to je proces koji traje u kontinuitetu i on se mora održavati. Korito Vranjske reke, sticajem okolnosti, živimo u tom delu grada i znam da je zbog velikih bujičnih voda, odnosno potoka koji su
i u proleću aktuelni i tamo, recimo, preko leta kad su bujice jake, došlo je do degradacije tog korita, tako da je naša ekipa, mislim, da, ove nedelje od ponedeljka na terenu tamo sređuje to korito, a koliko imam informacije da će od sledeće nedelje mehanizacija, grad je angažovao, mislim, izvođače radova koji će tu kinetu pored reke srediti, napraviti jedan betonski temelj i napraviti da to tlo nema neku eroziju i da se ne roni prema reci. Tako da će, mislim, u neko dogledno vreme, kad kažem, to će biti možda neki 10-15 dana, biti napravljen prostor da se može i kinetom reke ljudi prolaziti, da imaju neku šetnju ili, ajde kažem, relaksaciju tu. I to je mnogo bitno za ljude koji žive u pitanju ulica Nemanjina, Karađorđeva i Bosanska ulica, tamo prolazi rečno korito i to su ljudi koji gravitiraju, odnosno te ulice gravitiraju prema reci. Veliki problem, kao što ste i sami napomenuli u toku razgovora, su upravo na ta divlja smetlišta. Vaše ekipe su stalno angažovane na čišćenju ovih divljih smetlišta i koliko ja imam informaciju, čak ste registrovali 105 na teritoriji grada Vranja. Jeste, prošle godine 2021. uradili smo katastar divljih deponija i on je bio možda pre tog registrovanja nekih 150-160 divljih deponija i one su bile očišćene, tako da se taj broj smanjio 105 ili 106, kako ste vi napomenuli. Imali smo situaciju da smo negde do 31. decembra radili divlje deponije koje se nalaze, da kažem tako, u atoru sela Bunuševac, mada Bunuševac je prigradsko naselje i obilaznica koja ide od puta prema Neradovcu, prema industrijskoj zoni. Stvarno, ja sada koliko želim da budem pristojan i uljudan i da ne kažem da to ne treba da bude manir naših ljudi, ali prosto ne znam šta ih to goni da na obilaznici prema industrijskoj zoni svako da prođe da vidi da je prostor čist. Imamo sada, možda juče, prekjuče, nekoliko traktorskih prikolica je bačeno od tog komunalnog otpada, što ne priliči nama. Znate, više puta smo pričali da imamo deponiju u gradu za taj inertni materijal, za građevinski otpad, za građevinski materijal koji se nalazi na izlazu iz Bunuševca i tamo je odlaganje i deponovanje otpada, da ponovimo, besplatno, bez nadoknade. Tamo se mogu javiti pravna lica koja radi iskop za, moja pretpostavka, kod stambenih zgrada, sva fizička lica koja imaju bilo kakav otpad u dvorištu od tog inertnog materijala kabastog mogu tamo deponovati. Međutim, navike su jedno, a kad pričamo u razgovoru običnih građana, uvek kažemo, ma grad je prljav, grad je prljav, svako neka da svoj doprinos. I da se vratim na ovu temu, znači 106 divljih deponija registrovano. Bitna stvar koju želim ovde da kažem, mi smo kod Ministarstva zaštite životne sredine sa gradom Vranjem, sa našim gradom, to je naša lokalna samouprava, konkurisali za dva projekta rešavanja divljih deponija. Mi smo ovde retko u emisijama pričali, ali najveći problem tih divljih deponija jeste deponija pored romskog groblja. Ja sam u više navrata obilazio tu deponiju, ona po nekoj našoj proceni ima između 300 i 400 hiljade kubnih metara tog komunalnog otpada. Uradili smo projekat sanacije te deponije, dali smo neke preračunske vrednosti i ja mislim da ćemo u okviru ovog projekta koji je sada pred ministarstvom dobiti određena novčana sredstva i ja bi prvi bio zadovoljan da nam taj projekat uspe i da stavimo tačku na taj prostor. Zato što tamo živi veliki broj ljudi, gravitiraju ljudi iz Balinovca, Mečkovca, Rudine, Raška, Gornje, Donje, kako već zovu po lokacijama, izuzetan prostor, ali je toliko napušten i on nije napušten sad od juče ili od prekjuče. To je problem koji traje desetinama godina unazad i mislim da grad ima sluha, da naše preduzeće takođe ima sluha za to, ali očekujemo konačan stav ministarstva i ja sam uveren da ćemo dobiti sredstva i da tu divlju deponiju rešimo. Ono što je interesantno je da vi te deponije čistite po nekoliko puta i čini mi se čim se to sredi da se odmah otvori prostor za novo bacanje smeća. Jeste, ja sam primetio, da vam kažem, već možda par meseci unazad naši sugrađani se javljaju putem maila, zato što smo sada uspostavili, da kažem, taj bliži neposredni odnos sa korisnicima. Recimo, naša sugrađanka je pre par dana poslala mail u Sarajini gore, ne znam tačnu lokaciju sada gde se nalazi, u kojoj ulici, javila je da postoji divlja deponija i moli nas da se odazovemo
pozivu meštana tog dela, da kažem, naselja, da odemo da počistimo tu deponiju. Mi smo njoj odgovorili da ćemo sigurno i svakako možda u narednim danima otići. Zatim su ljudi iz sela Milanovo, to je isto gradska opština, bili sa zahtevom da se sredi tamo divlja deponija. Znači, posla ima, mi prihvatamo izazove, prihvatamo pozive i molimo da se i sugrađani uključe prilikom pozivanja ako postoji divlja deponija i normalno ako su voljni i ako imaju sredstava da se uključe, da to zajednički rešimo. Znači, na zadatku smo isto i prosto mi i kao osobi koja radi u firmi koja se bavi higijenom, prije kad se neko javi telefonom i pozove da se to sredi, a ne samo da pustimo slike u etar u nekim novinama da je to tako. Ipak, mislim, postoji prostora i mogućnosti za neku komunikaciju koja će uroditi plodom da to sredimo, te divlje deponije. Pored uređenja, gradskog uređenja, vi dosta pažnje posvećujete i uređenju seoskih sredina. Kako stojimo sa čistoćom u našim okolnim mesnim zajednicama? Mogu vam reći da smo, eto, možda unazad par godina u svim seoskim sredinama postavili sudove za smeće. Znači, to su kante od 80 ili 100 litara. Nemamo više po selima one metalne kontejnere koji su bili izloženi često guranju sa puta, zatim degradaciji, skidanju točkova, paljenju. I sad svako domaćinstvo u svom, da kažem, posjedu ima sudove za smeće, vodi računa o odlaganju smeća, o vrsti smeća, šta odlaže. To je možda nama produžilo vreme iznošenja, ali uvek smo stavili da su ljudi, da su naši korisnici u prioritetu, ono što kažu, kupac je uvek u pravu, tako da smo njima na usluzi i mislim da ni jedna seoska sredina na teritoriji grada Vranja nije nepokrivena. Znači, sve su teritorije, sve seoske sredine su pokrivene sudovima za smeće. Mi smo postigli jedan, sada da kažem, kvantitet usluga. Imamo, evo, za vašu informaciju, negde oko 18.000 korisnika fizičkih lica i kod pravnih je negde oko 1500-1600, znači blizu 20.000 korisnika, apsolutno, da kažem, u procentima je sve pokriveno. Ono što nas sada čeka nije kvantitet, nego je samo kvalitet usluga da poboljšamo. I zato kažem, od tih kontejnera za smeće prešli smo na sudove. U gradu ćemo, evo, pitanje dana kada ćemo na 15 ili 20 lokacije postaviti ti polupodzemne kontejnere, kojih ovde u gradu sada trenutno ima 27-8 kontejnera, imamo 30 polupodzemnih. I zašto smo malo odlagali? Odlagali smo iz razloga zato što je bio nepogodan vremenski period, zima, a druga stvar, tražili smo saglasnosti od urbanizma da vidimo da li na tim lokacijama postoji instalacija u vidu struje, telefona, vodovodi, kanalizacione mreže i mislim da ćemo za par dana početi sa postavljanjem, u pitanju, kažem, 20 lokacija sa polupodzemnim kontejnerima. Oni su nabavljeni prošle 2021. godine i sada čekamo samo njihovo postavljanje. E, to je taj kvalitet o kome govorim i mislim da je utisak i korisnika i nas iz komrada pozitivan, da su oni, da kažem, neka slika novine u Vranju oko sakupljanja komunalnog otpada. Pored uređenja grada, radi se i na sređivanju i uređenju groblja. Da. Znate da smo mi firma koja je osnovana od strane grada i uvek u nekim razgovorima pojave se probleme o kojima treba razgovarati i pronaći neko rešenje. Konstatacija je sledeća. Posjedujemo u gradu dva groblja gde smo mi, da kažem tako, da kažem, titulari toga. To je groblje na Šapranačkom ovde delu i gore na Punuševačkom delu. Intenzitet sahranjivanja je kud i kamo u ovom periodu veliki zbog korone, ali ono što je nama nedostajalo u nekom minulom periodu, moramo se posvetiti tom prostoru, jer i tamo odlaze ljudi, odlaze rodbina, da su to zadušnice, da su to neke svetkovine, da, praznici, ali evo, od sutra ćemo početi na Šapranačkom groblju popločavanje staza bekaton kockama ili bekaton pločama i moje su procene da ćemo to završiti u narednih 20 do 30 dana i ja sam u pripremi ove emisije sa vama razgovarao da ćemo pre završetka toga jednu ekipu televizijsku ovde povesti tamo na teren da vidi se kako se to radi.
zatim na Bunševačkom groblju, mislim da je to bilo negde u periodu jesen, zima, ne znam da li bio to novembar mesec, uradili smo asfaltiranje staza saobraćajnica. Ove godine ponovo imamo u planu asfaltiranje Komrade, izdvojio nekih 11 miliona dinara da se sve staze gore koje postoje asfaltiraju i mislim da ćemo sa ovim investicijama, kad govorimo o groblju, znači ovo groblje Šapranačko i Bunševačko, napraviti jedan stvarno, da kažem, odnos prema tim našim ljudima, rodbini koja je sahranjena, jer stvarno je bilo do sada neukusno, neprimereno da odete, da postoji blato, da postoji neki prolazi koji su uski, neadekvatni, i mislim da kao građani stvarno dugujemo i kao grad ima jednu veliku obavezu i da ta mesta, ne možemo govoriti da je groblje lepo, ipak znamo kakve su tu emocije i šta vlada, ali mislim da napravimo da to bude jedno pristojno mesto po pitanju infrastrukture, da bude kanalizaciona mreža, vodovodna mreža na Bunševačkom groblju gore sprovedena i da se malo primaknemo ovim centrima koje uvek prozivamo, kako je to u Beogradu, kako u Nišu, kako u Novom Sadu, da ne govorim o mestima koje su van naše zemlje. Eto, to su dve velike investicije, ja okvirno znam da će to sve negde oko nekih 15 miliona dinara odvojeno za investiranje na ova dva projekta koje sam naveo. I na kraju našeg razgovora, neminovno pitanje je i poslednje povećanje cena usluga vašeg preduzeća, na čijem ste čelu. Naravno, kad god nam nešto poskupi, to je glavna tema razgovora i eto, ja ću iskoristiti priliku da vas pitam, da nam objasnite. Samo ovako, kako ste rekli, nepopularna mera ili... Pa nepopularna mera je uvek sve što nam poskupi. Naravno, to je udarac na naš kućni budžet i eto, ja bih vas zamolila da nam kažete zašto je bilo neophodno da se povećaju cene usluge. Mi smo zadnju korekciju cena imali 2017. godine u decembru mesecu. Od tad do današnjih dana je prošlo punih 4 godina, odnosno 5 godina. Naše javno preduzeće posluje po principima tržišnim. Druga stvar, moramo poštovati odluke svih nadležnih organa. Da li je to u pitanju Vlada Republike Srbije, resorno ministarstvo ili odluka naše lokalne samouprave. Cena rada koja je bila 2012. godine od nekih 120 dinara po satu radnika i danas kada je 201,22 nije 10%, nego je nekih 80%. Zatim cena goriva koja je bila 2017. ili 2018. 120, 130 dinara, danas je cena goriva 180 dinara. U strukturi troškova kod nas u firmi, mi smo radno intenzivna firma, imamo 250 radnika. Morate ispoštovati neke uzanse, ugovorne koje su predviđene. Ne možete radniku dati platu 5000 dinara. Morate dati platu koja je propisana zakonom i uredbom Vlade Republike Srbije, a to je cena rada od 201,22 i morate poštovati to. Da bismo mi te odluke sve ispoštovali, da radnici imaju taj minimalnu zagarantovanu cenu ili lični dohodak, neminovno je bilo doći do korekcije cena naših usluga i one su povećane sada, prvi račun je od januara ove godine 2022. došlo je do korekcije cena. Kod domaćinstva od cene kvadrata 7 dinara po kvadratu sada je 7,70. Kod privrede od 11 dinara koliko je bila stara cena sada je 12,10 po kvadratu. Eto, to su cene usluga i mislim, ako govorimo, ja sam sad izneo moje mišljenje u funkciji direktora, ako govorimo o nekim cenama, mislim da nije tema, ali nije na odmet i pomenuti, mislim da su nam u maloprodajima kudi kamo otišle mnoge druge potrepštine koje kupujemo kod domaćinstva, da li je to pelet, da li je to građevinski materijal, znači postoji jedna ekspanzija cena tih, nažalost, povećanje, ali mi, verujte, znači, korekciju cena radimo uvek u saglasnosti sa našim osnivačem. Eto, ako ste zadovoljni odgovor, to je to. Pa hvala vam na gostovanju. Vi ste rekli na samom početku našeg razgovora, nema cenzure što se tiče pitanja i meni se to izuzetno dopalo. Ja vam se zahvaljujem pre svega na vašem vremenu i što se uvek rado odazovete da pričamo o aktivnostima vaših preduzeća koje je bitno za funkcionisanje grada. Nema cenzure za pitanje, ja se slažem sa tim, imaće dosta novina, mi ovog puta nismo dotakli neke investicione aktivnosti koje namjeravamo u ovoj godini da radimo, ali ja ću vam samo jednu stvar reći ovde. Znači, to što govorimo o ceni,
sav taj prihod koji u nekom trenutku se povećava, normalno povećava se, mi smo uložili u kupovinu i nabavku osnovnih sredstava. Bez sredstava ne možemo raditi. I zato, kažem, postigli smo jedan kvantitet po pitanju pružanja usluga, ali ono što nas čeka u narednom periodu jeste taj kvalitet. Govorio sam o kontejnerima, govorit ćemo još o nekim drugim stvarima i ja se nadam da ćemo se veoma u nekom kratkom vremenskom periodu videti i popričati o tim investicijama, šta smo to kupili, šta smo to nabavili i koji su neki naši planovi za neka vremena, a to su vremena do kraja godine, možemo pričati otvoreno. Imate poziv da nas posetite, da vidimo na licu mesta kako to izgleda i da pokažemo da to što smo izvršili korekciju cena, da je to opravdano i nije para bačena badava. Očekujemo vaš poziv za početak radova na Šapraničkom uravcu. Hvala lepo na pozivu, vidimo se.